Dominus. I duhovi Tvojemu, prokimen glas šesti, sačuva duša moja zapovesti Tvoje, zavole ih veoma. Sačuva duša moja zapovesti Tvoje i zavole ih veoma. Sačuvaj zapovesti Tvoje, svjedočanstva Tvoje, jer su svi putevi moji pred Tobom, Gospode. Sačuva duša moja zapovesti Tvoje i zavole ih veoma. Sačuva duša moja zapovesti Tvoje i zavole ih veoma. Čitanje iz poslanice Galatima i Rimljanima svetog apostola Pavla. Braćo, pre dolaska vere bismo pod zakonom čuvani i zatvoreni za veru koja se imala otkriti. Tako nam zakon postade vaspitač za Hrista, da bi se verom opravdali. A kad dođe vera, više nismo pod vaspitačem, jer ste svi sinovi Božji verom u Hrista Isusa. Jer koji se god u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. Nema više Judeja ni Jelina, nema više roba ni slobodnoga, nema više muškog ni ženskog, jer ste vi svi jedan čovjek u Hristu Isusu. A kad ste vi Hristovi, onda ste seme Avramovo i nasljednici po obećanju. Braćo, znamo da sva tvar zajedno uzdiše i tuguje do sada, a ne samo ona, nego i mi koji prve darove duha imamo, i mi sami u sebi uzdišemo čekajući usinovljenje, izbavljenje tela našega, jer se nadom spaso smo, a nada koja se vidi nije nada, jer kad ko vidi nešto, kako i da se nada. Ako li se nadamo onome što ne vidimo, čekamo sa strpljenjem, a tako dođe. Također nam i Duh pomaže u našim nemoćima, jer ne znamo šta ćemo se moliti kao što treba, nego sam Duh se moli za nas uzdisajima neizrecivim. A onaj što ispituje srca, zna šta je želja Duha, jer po volji Božjoj posreduje za svete. I duhovi Tvojemu. Aleluja, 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 aleluja. Čtenje. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Pazimo, reče Gospod svojim učenicima, kada vas potraju u jednom gradu, bežite u drugim. Jer zaista vam kažem, nećete obići gradove Izraeljevih dok ne dođe Sin Čovječiji. Nema učenika iznad učitelja svojega, ni sluge iznad gospodara svojega. Dosta je učeniku da bude kao učitelj njegov i sluzi kao gospodar njegov. Ako su domaćina nazvali Veelzebulom, koliko će pre domaće njegove. Ne bojte ih se dakle, jer nema ništa sakriveno što se neće otkriti, ni tajno što se neće doznati. Što vam govorim u tami, kazujte na vidiku, i što vam se šapće na uši, propovedajte sa krovova. I ne bojte se onih koji ubijaju tijelo, a dušu ne mogu ubiti, nego se više bojte onoga koji može i dušu i tijelo pogubiti u paklu. Ne prodaju li se dva vrapca za jedan novčić, pa ni jedan od njih ne padne na zemlju bez oca vašega, a vama je i kosa na glavi sva izbrojana. Ne bojte se dakle, vi ste bolji od mnogo vrabaca. Reče Gospod, priču ovom, carstvo nebesko će biti kao 10 devojaka koje uzeše svetiljke svoje, iziđuše u sretanje ženiku, a pet njih bejahu mudre i pet lude, jer lude uzevši svetiljke svoje ne uzeše sa sobom ulja, a mudre uzeše ulje u posudama sa svetiljkama svojim, a budući da ženik odocni zadremaše sve i pospaše, a u ponoći stade vika, evo ženik dolazi, izlazite mu u sretanje. Tada ustadoše sve devojke one
i ukrasiše svetiljke svoje, a luda rekoše mudrima, dajte nam od ulja vašega, jer se naše svetiljke gase. A mudra odgovoriše govoreći, da ne bi nedostalo i nama i vama, bolje idite prodavcima i kupite sebi. A kad one otidoše da kupe, dođe ženik i spremne, uđuše s njim na svadbu i zatvoriše se vrata. A posle dođoše i one druge devojke govoreći, gospodaru, gospodaru, otvori nam. A on odgovarajući reče im, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Bdite, dakle, ne znate dana ni časa u koji će sin čovječi doći. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Oca i Sina i Svetoga Duha, evo, braći i sestre, danas slavimo jednu baš mudru svetiteljku, svetu Anastasiju, majku svetog Save, koja je svoj život posvetila porodici, pre svega uzdizanju dece, u veri, a onda kasnije, što je nastavila kao monahinja, i posvetila se. Zaista, život brzo prođe, što kaže, vreme se ubrzava i ako čovjek ne pazi, i mi ćemo proći kao ove lude devojke. Zato što svu svoju energiju i sve svoje, što kaže, vreme i slobodno koristimo na nešto što nećemo nositi sa sobom u Carstvu nebeskom. Znači, u Carstvo ćemo odneti samo naša dobra dela. Zato nas Gospod poučava kroz ovu priču o ludim, budim devojkama. Znači, cilj hrišćanskog života je da se zadobije blagodat Duha Svetoga na zemlji. A kako se zadobija blagodat? Pa pre svega molitvom. Ona nam je pristupačna svuda i ovde, u hramu, ali je pristupačna isto tako i na ulici, i dok čekamo autobus, i dok putujemo. Uvek možemo da se molimo. Bolje da se molimo nego da pustimo na otovo, što kaže da se rađuju razne pomisli i misli, kao što kaže ovaj sveti Tihon Zadonski, iz tih pomisli onda nastaju zla dela. Ako mi se naučimo da te pomisli zaustavimo, onda neće ni doći do dela, odnosno do teških grehova. E zato nam služi molitva. Znači, kad god možemo da pređemo na molitvu, treba da je upražnjavamo. Isto tako, blagodat Duha Svetoga se zadobije svetim tajnama, znači svetom tajnom pričešće i zadobiva se dobrim delima Hrista radi. Znači, ako činimo sve što činimo u slavu Hristovu i posao koji radimo i kad radimo u kući za svoje bližnje, za svoga muža, za svoju decu, mi ćemo, kao za Hrista, mi ćemo i tako zadobijati blagodat Duha Svetoga. Postoji ta zemaljska trgovina koja je ovde sad jako prisutna i upropaštava sve. Znači, u svetu je profit postao novi bog i trčanje za profitom i za nekakvim novcem, zato što novac, kad ljudi imaju, oni misle da imaju silu, da imaju moć. Međutim, ništa od toga novca ne možemo ponesemo sa sobom. I sa druge strane, to je velika varka. Bog, ako i da nekome bogatstvo, nije mu dao da se pravi važan i da se sujeti nad drugima i gordi, nego je dao da pomogne mnogima. I to će se gledati. Znači, ako je Gospod nekome puno dao, on očekuje njega da puno i pomogne. Ako je dao malo, onda očekuje manje. Znači, zato je rečeno u Svetom pismu i kroz psaltir, David kaže, ako i teče bogatstvo, neka ne prijanja k srcu. Ne sme da čovjek da se zalepi za to. I zato je Gospod i rekao, teško je bogatome ući u Carstvo nebeskome,
znači ko je vezan za stvari, jer onaj bogati mladić je imao sve karakteristike dobre, ali kad bi Gospod rekao da ostavi sve i da pođe za njim, on nije mogao da se odvoji od svoga bogatstva. Znači, ono za što se mi vežemo u toku života, ako se vežemo za te materijalne stvari i za sve to, onda je teško odvojiti se od svega toga i ići u Carstvo nebesko. Znači, ne treba ni za što za to da se vezujemo, nego da se vezujemo za ovo bogatstvo koje je večno, a to je blagodat Duha Svetoga. Znači, to je novac koji nema inflaciju. Znači, ako zadobijemo, i to je nebeska trgovina. Znači, zemaljska trgovina da damo čoveku od koga očekujemo da će nam vrati, a nebeska je da damo čoveku od koga ne očekujemo da će da vrati. Pa će onda Bog da nam vrati kroz blagodat Duha Svetoga. E, to je nebeska trgovina. E, to su mude devojke. One su ceo život. Znači, jer i lude devojke imaju, znači, jedno dobro delo, biti devojka, odnosno devica. Devojka u Svetom pismu znači devica. Je veliko delo pred Gospodom. Pogotovo danas, kad je blud zavladao celim svetom, što kaže, i potapa i pogublja ceo svet i priprema teren za Antihrista preko bluda. Iako je to sad, što kaže, na početku 20. veka blud je bio nepoznat u Srbiji i bila je sramota. Znači, nije mogao čovjek da se oženi, ako je smatran bludnikom, niti je devojka mogla da se uda, ako nije bila nevina. Samo prestao i nešto planila. A sad se smatra najvećom budalom ako je devojka nevina posle 20 neke godine i tako dalje. Znači, ali to su ljudske vrednosti koje su se okrenule. A zato je Svetom pismu i se i kaže, ono što je za Boga mudro, to je za ljude ludo i obrnuto. Znači, mi mnogi se varaju sa tom, eto, pa svi to rade, pa to onda što kao, nema veze, pa ću ja da radim. Ne može tako, Gospod je to napisao i rekao, izrekao svojim ustima, blud je smrtni greh i on je takav danas i sutra i do kraja veka. I za jedan takav greh se ide u pakao, ako se čovjek ne pokaja. Znači, naše cilj našeg života da radimo tu nebesku trgovinu, da Gospod na zemlji i na taj način da zadobijemo blagodat Duha Svetoga i da se ubremo onda u ove mudre devojke i da sa njima zajedno se radimo u Carstvu nebeskom. Međutim, ima jedna stvar koja se stalno dešava, što mnogi naši ljudi kad uđu u crkvu i kad malo počnu da se mole i nauče, oni hoće da siluju ceo svet da postane pravoslavan onako kako oni misle i kako oni smatraju. Jeste to tačno, pročita se u knjigama i tako dalje, međutim, nije svako, što kaže, na istom stepenu razvitka i ne može svako da primi ono što neko prima. Najveća je prelest, znači, da čovjek misli da drugi misle isto kao i on. Znači, ili da moraju da budu slični kao i on. To je velika prelest i to stvara velike teškoće u životima mnogim. Dešava se u mnogim porodicama da jedan deo porodice odlazi u crkvu, a drugi slabije i da onda nastaju konflikti oko toga. Vidao sam slučajeva da roditelji toliko ogade veru i Hrista svoje deci, da deca postanu potpuno alergična, znači na spomen sam i da počne da mole roditelje da se za njih više ne mole, jer osjećaju onda se loše osjećaju i tako dalje. Imaju nervoze i tako dalje. Znači, tu smo napravili veliku grešku. Ne možemo na silu. Nego naša vera je potpuno dobrovoljna i mi smo narod koji je primio veru dobrovoljno. Znači, bez pretnje mačem ili ovim ili onim. Rusi su primili po naredbi cara, znači, ko nije hteo, mogao da očekuje da ostane bez glave i tako dalje. To je drugi način. Međutim, mi smo tu veru hrišćansku primili dobrovoljno i ona tako mora i da se širi. Znači, preporuka jednog duhovnika je
da niko o veri i o svojoj molitvi nikome ne priča. Znači, možemo da pričamo samo duhovniku i eventualno, što kaže, ako vidimo da neko traži, što kaže, da je neko žedan znanje, pa mu damo kašičicu ili pa još jednu kašičicu. A ovako da mi stalno trubimo naše veri, što kaže, tamo to liči na priču o farisejima koji trube po ulicama da ih svi vide kako se mole i tako dalje, ali od toga nema ništa. To je taj farisejski kvasac. S jedne strane, ljudi misle, imaju dobru nameru i tako dalje, ali nemaju osjećaj i onda mogu da naprave u svojim, što kaže, porodicama daleko veću štetu sa pričama o veri i tako dalje. Naš je zadatak u toku naših života da mi popravimo sebe. Svako sebe da popravimo. I svojim životom. I svojim delima da misionarimo. A ne pričama. Stalnim pričama i stalno ti bi trebao ovo i ti bi trebao. Ko sam ja da nekom kaže da treba, mislim, mogu kao duhovnik što kaže da objasnim čovjeku ako nešto ne zna, osnovne stvari. Tablicu množenja. Ali mi stalno hoćemo da ispravljamo druge, a nismo ni sebe u veru ubacili. Niti znamo šta je tačno vera, niti znamo tačno šta je pravoslavlje, a hoćemo sve da naučimo i da naučimo druge i da im solimo pamet. E, od takvog posla će biti muka onima koji to slušaju. Znači, moramo da se tu opametimo i da, što kaže, svedočimo na ovaj drugi način. Svedočiti svojom dobrotom, svojim dugotrpljenjem, svojom krotošću, a onda će ova druga strana zaista da vidi plodove duha i plodove tvoje molitve. Ako mi smo stalno nervozni i tako dalje i drugima, što kaže, širimo svoju nervozu, a korimo ih zato što ne idu u crkvu kao mi, zato što se ne mole kao mi, zato što ovo, zato što to ništa, od toga ploda nikakvog nema. Jako mnogo ima porodicu koja ima takvo stanje i tu su sasvim, sad sam baš naišao na jednu porodicu gde je, što kaže, glava porodice toliko bio preterao da čerka nije htjela, što kaže, više ni da dolazi kući, jer on se stalno moli i tako dalje. Na kraju mu je njegov parohijski sveštenik zabranio da se moli. Zabranio da se moli. I onda je čerka počela da dolazi kući. Evo, razmislite o svim tim stvarima, što kaže, jeste nam dato da se molimo i molitva je veoma moćna, znači ako je plodonosna, ako se mi iz srca zaista molimo i tako dalje, ne moramo mi onda satima da čitamo i tako dalje, nego da kažemo nekoliko minuta molitvu iz srca, možemo i svojim rečima i neku kratku i tako dalje, da budemo prisutni srcem i vidjet ćemo njen plod. Ali ako idemo ovim pogrešnim načinom, da mi hoćemo da ubedimo pola sveta u nešto što mi mislimo, to je nametanje svoje volje, nametanje, znači, ne može svaka duša, neko nije spreman to da primi, to je kao da pričamo stranim jezikom sa njim. Znači, moramo polako, za neko ko ne razume, dovoljna je molitva za prosvjetljenje. Gospode, pomiluj, prosvjetli, raba Božja, tog i tog, a mi onda svojim dobrim delima i dobrim ponašanjem takvog čoveka privući i da dođe bliže. A nekakvim kritikama i pričama, večnim pričama o crkvi ćemo istrati iz crkve pola ljudi. Znači, da se probudimo, braći i sestri, da ne radimo, da ne gubimo energiju na to, jer to je šteta, onda mogli smo tu energiju da potrebimo na nešto mnogo bolje i tako dalje, i tako dalje. A naravno da se ugledamo na svetu Anastasiju, na svetu Petku, na svetoga cara Lazara, na svetoga Savu, na naše svetitelje, na svetoga Nikolaja, Žičkog, Justina Ćeljskog, na sve naše svetitelje i prosvetitelje, da se ugledamo na one koji su bili kao mudre devojke. Znači, celoga života su prikupljali blagodat Duha Svetoga na bilo koji način. Znači, kao pčelice kad idu po raznim cvetovima i onda saberu i naprave med. E, to je to. Znači, nama je potreban plod. Plod molitve. A plodovi molitve su ljubav, mir, radost, dugotrpljenje,
krotost i uzdržanje. Gde nam je to? Ako mi skačemo na bližnjega svoga zato što nije kao mi, to nije ništa, to je gordost jedna obična, svjetljiva. Znači, s tim ništa ne možemo da postignemo. Recimo, svi se dušo od svega oma svoga, recimo.